Šta je u kutiji? Wow, to je flaša kole. Ona je zlatna. Kako cool. A nikad u životu nisam videla ovako skupu kolu. To je nevjerovatno. Da. Kakva je to strašna kutija. Dobro, da vidimo šta ima unutra. Obična kola. Kako dosadno. Moram da završim svoj manikir. Jao, šta je? Dobro. Otvaram. Da vidimo šta je u mojoj kutiji. Dijamantska kola. Odlično. U redu. Ja počinjem. Moje kola je najgora. Čekajte, pa to nije obična kola. To je čokolada. Ukusno je. A šta je unutra? Wow, unutra su Skittles bombone. Baš su dobre. Ups, sve ruke su mi u čokoladi. A šta će biti ako se čokolada stvrdne? Devojke, hajde, pomozite mi. Duvajte mi na ruku. Da, tako je. Eto, gledajte, čokolada se stvrdnula u obliku moje ruke. Sada imam kreativnu tacnu za sladoled. Odlično sam smislila to. Da, ukus je nevjerovatan. Čak je teško prestati da jedem. Super. Ej, šta ti, Mija? Ti imaš svoju kolu. Hajde. Tačno, u pravu si. Sad ću da je probam. Ovo je žele kola, tako se smešno trese. I ukus je odličan. Osjećam zlato. Šta? Sad imam zlatne kovanice u ustima. Nevjerovatno. One su bile unutra želeja. Moram odmah da skupim sve kovanice. Biću tako bogata. Nikad nisam videla toliko para. Idem brzo da kupim novu odeću. Zdravo. Ovdje ima toliko lepih stvari. Hitno mi treba sve. Da, kupujem sve ovo. Imam para, ne brinite. Eto, izvolite. Hvala. Stani, pa to je čokolada. Ne, takve pare ne primamo. Marš odavde! Kakav užas! Tako sam se osramotila. Moram brzo da pobegnem. Devojke, ako vidite ljutog prodavača, a mene ovdje nije bilo. Jenny, sad si ti na redu? U redu. Sad ću probati svoju dijamantsku kolu. Pijem je svaki dan, tako da nisam iznenađena. Da, to nije loše. Žele sa komadićima dijamanata. Ukusno. Sviđa mi se. A sad ću da probam ovaj veliki dijamant. Moji zubi, ne! Moram odmah da vratim svoje savršene zube. Hajde, uradi nešto. Ne, vampirski očnjaci mi ne stoje. A ovo su zube moje bake. Menjaj. Ovaj dijamantski osmeh mi se sviđa. Odlično. Sad imam osmeh na $1.000.000. A šta je to? Liči na kuću od povrća. Užas. A ja imam kuću od Huba Bube. Izgleda super. Sviđa mi se ukus. A šta je to kod Jenny's? Ja imam čitav čokoladni dvorac. Da, nemojte da mi zavidite. Jao, šta si to dobila? Fuj. Ne brini, probaj malo moje žvake. A uostalom vreme je da ja počnem. Ja obožavam žvaku, iako je jedem veoma retko. To je tako ukusno. Sviđa mi se. Čak mogu da napravim balon. Super. Hoću da pojedem svu kuću. Da. Niko mi ne može zabraniti da uradim to. Da, to je divno. Obožavam da žvaćem žvaku. Tako je slatka, tako ukusno. Sjajno. A sada mogu da napravim ogroman balon. Gledajte.
O, balon je previše velik. Stani, Mija. Dosta, ne! A balon može svakog trenutka da pukne. Jao, kako si smela da uradiš to? Sad je sve lepljivo, fuj. I moj dvorac također. Kakav užas. U redu, sad je mo red. Dakle, ko živi u ovom dvorcu? Pokaži se. Oho, kakva slatka princeza. Ona liči na mene. Samo što je ona čokoladna. Da, jeste vidjeli kakvu slatku princezu imam? Ista sam. Kao ja. A ko je pojeo njenu glavu? Da li ste to vi uradili? Nisam ja. Nisam ja. Jel da? Okej. Stani, a gdje je deo mog dvorca? Koga je pojeo? Da li ste to vi? Ne. Priznajte. Ako saznam, svako će platiti. U redu, ako to niste vi, morat ću da uhvatim lopova. Treba samo malo da sačekam. On će se sigurno pokazati. Zar ne, Mija? Okej, spremna sam da probam svoj dvorac. Šta? Gde je moj dvorac? Upse, izvini, Janice. On je tako lep. Sve si pojela. Pa dobro, bit ću mršavija. Okej, neće odbiti mali komad. Judy, prestani da se smeš. Ti još uvek imaš svoju odvratnu kuću. Ne, zašto si me podsjetila na nju? To je tako odvratno. Ja mrzim povrće. Fuj, ne sviđa mi se. Dobro, hvala devojke. Vi me baš podržavate. Nastavit ću da jedem. Moram da uradim to, ja sam jaka. Hajde. Završila sam. To je bilo tako odvratno. Čak mi je i muka. Upse. Ovaj put imamo cornflakes. Ja opet imam najjeftinije. A ja imam skuplje pakovanje. Sjajno. Janice. Naravno, ja sam opet dobila najskuplje jelo. Pogledajte, to je zlatni cornflakes. Ne mogu da gledam vaša jela, sklonite to od mene. Ma daj. O ne, sve sam prosula. U redu, moram da sakupim cornflakes sa poda, da bih barem probala to. Zašto nemam sreće? Ups. Šta? Šta se dešava? Ali tek sam skupila to. Još jednom. Janice, prestani! Judy se trudi! Šta se ovdje dešava? Mija, pa to si ti! Baš si bezobrazna. Okej, sad ću da probam. Fuj, pogledajte. Moj cornflakes je sada još gori. Neću da jedem to. Mija, hajde ti. U redu, probat ću. A moj cornflakes izgleda baš dobro. A videla sam takav samo u prodavnici, ali nikad nisam imala para da ga kupim. Sad ću da probam. Stani, šta? U mojoj kašici je rupa? Kako da jedem to? Tačno! Smislila sam, uzet ću selotejp. Da. A zalepit ću kašiku za činiju, tako je. A sad ću probati. Da, kako je ukusno. Dopalo mi se. Okej, sad je moj red da jedem najskuplji cornflakes na svetu. To će biti predivno. Dakle, sipam sve u činiju sa mlekom. Da, tako je. U stvari, znate šta? Ne moram to sama jesti. Hej, butleru, odmah me nahrani. Hajde. Daj mi više. I gde je sljedeća porcija? Odlično, hoću još. Ne, bre. Da, to mi se sviđa. Ukusno. I ostalo je da popijem zlatno mlijeko. Hvala, to je bilo ukusno. Sve sam pojela. Hej, zašto se smete? Šta nije u redu?
O, moj zlatni mlečni brkovi. Butleru, odmah im napravi strašne brkove. Hajde! O, šta? Šta radiš? Ne? O, sad imam brkove, fuj! I ja imam! O, ne! Ali sada je zaista smešno. Ha, da. Wow, kakav sjajan burger! Takve sam samo u filmovima videla. A šta imate vi? Ja imam roze burger, tako je sladak. Šta? Je li to kartonski burger? Ali njega čak ne mogu ni probati. On je od papira. Kako da ga jedem? Da li ste ozbiljni? U redu. Probat ću. Da, bila sam u pravu. On je papirni. Odvratno. Ne mogu da verujem da stvarno jedem papir. Još i besplatno. U redu. Moram što brže da pojedem sve. Fuj. O ne, karton mi se zaglavio u grlu. O, pogledajte šta sam napravila. Strašno. To je bilo presmešno. Ok, sad ja. Probat ću svoj roza burger. Ej, šta radiš? Pogodila si me sosom? Ups, izvini Mija, nisam htjela. Evo ti salveta. Dobro, nastavit ću da jedem svoj burger. Ups, ponovo sam te poprskala, jel da? Tako mi je žao. Dobro, hajde da jedem s druge strane. Aj, ponovo si me poprskala sosom. Sad ću te ja. O, moj burger. Odlično, na mene red da probamo, jelo? Unutra je zlatni sos. Nikad nisam jela ovako nešto. Znate šta? Sad ću napraviti nešto zanimljivo. Pogledajte, to je zlatna minđuša. Stavit ću je na uvo. Eto, sad sam tako lepa. A sad ću nastaviti da jedem burger. O, tako je lep. Božanstveno. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, čao društvo!